Ćao svima i dobrodošli u moju kuhinju. Danas pripremamo jedan veoma ukusan i jednostavan kolač sa jabukama. Tačnije pravit ćemo sipanu pitu sa jabukama. Za ovu pitu će vam biti potrebna čaša kao mera. Ovo je čaša od 2 deci. I da se bacimo odmah na posao. Dodat ćemo najpre 2 čaše brašna. Ono što je zanimljivo kod ovog recepta je da nema uopšte mućenja i da idu suvi sastojci, ide fil od jabuke i vidjet ćete sami, znači nema jaja, nema mleka, a također dodajemo i 2 čaše griza. Dodat ćemo zatim i 1 čašu šećera. Dodajte otprilike 1 prstohvat soli, 1 kesicu praška za pecivo, a zatim sve to izmešajte. Ovo ćemo sada stavimo na moment sa strane. Treba će nam oko 1,5 kg jabuka, koje ćemo najpre da oljuštimo. Odstranit ćemo i ove loše delove. Jabuke koje smo oljuštili ćemo zatim i narendati. Nakon što smo narendali jabuke, dodat ćemo 1 kašičicu cimeta, kao i kesicu vanilin šećera i pola šolje, to jest pola čaše šećera. Sve ćemo sada ovo da promešamo. Evo, pogledajte. One su već počele malo da puštaju sok. Ostavit ćemo ih sa strane. Ovdje sam pripremila pleh veličine 20 sa 30 cm koji ću da premažem margarinom ili buterom. Treba će vam buter ili margarin po izboru. Kada smo premazali pleh, dodajemo i suvu smesu. Ovako, jednostavno samo sipate u pleh. S obzirom da ćemo ovaj suvi deo ređati 3 puta, smesu rasporedite na 3 dela. Da bi vam bilo lakše, najbolje bi bilo da sipate 1,5, možda malo preko čašu ove smese za jedan red. Pošto će nam jabuka trebati 2 reda, a pogledajte kako su one lepo pustile tečnost, dodajte prilike ovako. Pola sada i pola u sljedećem redu. Sada je potrebno da ovako kašikom poredite ovaj deo. Sada ću ovaj sok od jabuka da prelijem. Jedan deo, a drugi deo ću ostaviti za sljedeći sloj. Dodajemo sada ponovo suve sastojke. Ponovo ćemo ovako da rasporedimo. Dodajemo i drugu polovinu, odnosno preostalu polovinu jabuka. I naravno dodajemo i preostale suve sastojke. Kada smo sve ovo uradili, uzet ćemo margarin, odnosno buter, i ovako narezati na tanke komadiće i staviti preko te.
Pripremljenu pitu sada ubacujemo u već zagrejanu rernu i pečemo oko 40 minuta na 180 stepeni.